Sad je sve jasno, na repertoaru reality programa Zadrugo večera se trenutak istine Edisa Fetića, a zbog njegovih lažnih odgovora situaciju u Bijeloj kući dostigla je vrhunac. Da li si raskinuo sa Draganom da bi ti Zilha dala da vidiš decu, Fetić je negativno odgovorio na ovo pitanje što je poligraf prepoznao kao istina. Ti si Zorice tvrdila da sam raskinuo zbog dece kada sam došao, rekao je Edo. Ja sam rekla da si se promenio od kad si se vratio od sa susreda sa decom. Nemoj meni svoje gluposti da prepisuješ od Brusele Zorica. Nemam što da kažem i ja sam zbunjen skroz, rekao je Gagi Đugani. Mnogi ne znaju kako se vara poligraf, bitno je kako ćeš da odreaguješ na postavljeno dato pitanje. Kontrolišeš impulse. On je potiskivao neke emocije, postoje ljudi koji to i tekako mogu, ne kažem da je on to radio. Kad lažeš poligraf, lažeš za pitanje koje hoćeš da slažeš. Ne kažem da je on sada maher i nema veze, ok, sve je to, rekao je Marko Miljković. Ja kažem od ovih odgovora, ako ćemo verovati mojim odgovorima, imao sam nekih 60 do 70 tačnih odgovora, to jest procenata, što opet nije loše, rekao je Edu.